Sportski centar gospodine Đorđeviću, na čijem ste vi čelu, na neki način je sinonim kada je reč o uspešnoj realizaciji projekata. O tome svedoči projekti koji su kod nas u gradu urađeni. Pa je odmah na početku da se kratko osvrnemo na ono što je do sada urađeno iz sredstava za koje ste aplicirali iz fondova Evropske unije. Pa jeste, mi, hvala Bogu, imamo dobre reference za ovaj naredni konkurs. Ovde trenutno sedimo na mestu koje je znači, izgrađeno od fondova preko granične radnje. Znači, omladinski stadion je bio ruina, sada je jedno mesto masovnog okupljanja mladih. Ono što smo takođe uradili je znači, pitch teren u naselju Prčevac koji je u odličnom stanju i ovde nadomak nas jedno klizalište, znači nabavka klizalište je bila, tako da su to sve pare, da ljudima malo bolje objasnim, to su pare od Evropske unije, nisu iz budžeta opštine Pirot. I otprilike, ne samo iz pristupnih fondova preko granične radnje, samo skijalište koje sada radi odlično gore na Plenarskom domu i svi naši projekti su uglavnom od donacije i od projekata. Znači tu smo mi, možda rekorderi i samo iz Srbije, normalno na čelu lokalna kancelarija za ekonomski razvoj, tu prednjači. Mi smo ove godine, prvi put moram da kažem, potpuno sami aplicirali kroz ova dva javna poziva, kroz poziva, kroz ova dva, kažem, izgrađena dobra projekta. Naučili smo se, znači, i kako da napišemo dobar projekat, znači, i za ovaj poziv koji smo sada konkurisali sa tri projekta, moram da kažem i ponosim se time da smo atletsku stazu koja će valjda biti izgrađena, teže, znači to je bio naš projekat Sportskog centra Pirot, to je stvar jedan atletski stadion sa svim borilištima, koji fali za onu školsku olimpijadu 2020. godine, smo potpuno napisali sami od samog glavnog projekta, prevođenja, pakovanja projekata, verujte mi da smo tek sada i mi videli koliko je sve to komplikovano i koliko je do sada kancelarija za lokalne ekonomske razvoje puno posla. Ja mislim da smo mi jedina ustanova, jedina od svih javnih preduzeća koja je sada uhvatila jedan korak sa njima, čak možemo i da im pomognemo, pošto oni previše posla imaju. Oni su spakovali za nas, će konkurisati za još dva projekta. To je rekonstrukcija škole u Temskoj i izgradnje jednog staza za roler, jednog možda veštačke stene, znači pored samog zatvorenog bazena. Znači to su tri projekta preko kojeg će konkurisati Sportski centar za naredni poziv. A i sami znate da su sada sredstva ograničena, da ima, ja mislim, mnogo projekata sada stvarno i nerealno je da ona priča od prethodnih godina bude ponovljena, da od 7 projekata dobijemo. Ja se nadam i realno, ja mislim, 3-4 projekata ako prođe od ovih 12 će biti odlična stvar za Pirot. Svi ovi koji su do sada radili preko granične radnje imaju odlične reference i po meni su sve kvalitetni projekti, samo da ne budu samo sportski projekti, tu su i izgradnja i rekonstrukcija kalea, veštačka trava koja će ići preko opštine. Znači, napravili smo jedan dobar plan, dobru taktiku i konkurisat ćemo stvarno sa 12 odličnih projekata, sada pričam sve opširno. A ako i ne prođu ovi svi projekti negde za 8-9 meseci je novi javni poziv, glavno da smo spakovali projekte, da su kvalitetni projekti i ja mislim u narednih godinu dve ono što nas najviše interesuje da će Piro dobiti vrlo kvalitetne projekte i to da ne kažem da su projekti sami po sebi, to su održivi projekti, jer ovde na Omladinskom stadionu, to je tipičan primjer jednog dobrog projekta, je bila ruina i sada u toku letnjih meseci imate po 1000-2000 ljudi, tu pored parke, pored gimnazije, tu treniraju klubovi, tako da je to mesto gde dolaze mladih i tako se bori protiv svih onih poroka. Upravo kada kažeš da su projekti održivi, čini mi se da projekat u Temskoj upravo ima takav jedan epitet i veoma je značajan s obzirom da nije to reč samo o renoviranju škole, ono puko renoviranje, već ima jedan drugačiji sadržaj. Pa jeste, to je, znači, i taj projekat, i Dojkinci, sve su to projekti. Puno pričamo o rekrutivnoj nastavi da djeca idu van, da idu na Kopaonik, na Zlatibor, najzad. I mi smo same lokalne samouprave rešili da uredimo tu infrastrukturu, pa će naša djeca ići, na primjer, na rekreativnu nastavu u Temskoj, u Dojkincima, naši sportski klubovi neće ići na Zlatibor, nego će imati tu smještene kapacitete. Nažalost, našu prioritetnu osobu jedan je turizam, ali i ti projekti verovatno imaju veću prođu da će proći nego atletska staza. Mi smo se tu uhvatili za prioritetnu osobu obučavanje obuka mladih sportskih veština. Po meni su svi projekti kvalitetni, bilo koje da prođe, ja kažem,
bit će na korist svih Piroćanaca, a naši sugrađani treba da znaju da iza svakog projekta stoji jedan veliki, veliki rad, puno, moram da kažem, neprospavanih noći, nervoze, vrlo je teško upakovati takve projekte i na kraju krajeva samo pisanje i sama realizacija je vrlo teška. Ono što je najbitnije je da je na korist samih naših sugrađana, koji imaju i skijalište, i klizalište, i omletski stadion, a sve to nisu pare iz sredstava od naših korisnika, već su sredstava od Evropske unije. U ponedeljak počinje Božićna škola sportova. Tradicija okuplja veliki broj učenika, mladih ljudi, zaista na predivna slika. Pa Božićna škola 10. jubilarna po redu, to moram da naglasim. I ako vam kažem da zovu gradovi poput Kruševca, Niša, sportski savezi, da vide o čemu je reč, mi već 10 godina imamo takve programe. I za džabe sva sportska infrastruktura ako mi nemamo decu. Znači, naši svi termini, znate samo da je bilo i malo politizovanje svih tih sportskih objekata i oko zatvorenog bazena i oko pitch terena i oko svega. Verujte mi da nema slobodnog termina. Naprimjer, mi kada odemo u Bugarsku kod naših partnera, tamo nema toliko masovnosti, tamo su i ti objekti koji su vrlo kvalitetni, izgrađeni isto od donacije Evropske unije, mnogo manji procenat dece vežba. Kod nas je jedna živa priča, do 11 sati uveče nemate ni u jednoj školi, ni u jednoj hali naš slobodan termin. Na svim našim terenima, na pitch terenima, na omlenstvu, sve je puno. Što je dokaz da mi imamo dobru politiku za mlade. Božićna škola je po meni jedan odličan projekat. Ja se sećam kada sam pre 10 godine krenuo sa jednim rancem, zakačali smo sami sve te rasporede, nismo očekivali da će takav odjek imati kod dece, ali hvala Bogu, 10 godina je prošlo i sada je Pirot jedini grad koji ima preko 54 besplatne programa. Jedini je grad da, na primjer, jedno preskupo skijanje, ja kada kažem učinite sport dostupnim, to mislim na to da pirotski roditelji nemaju... Da ne košta mnogo na kraju. Da ne košta ništa, znači, ja ili bilo ko, znači, nemaju svi para da pošalju svoje dete na Kopaonik, ja imam troje dece, znači, to je nemoguća misija. Košta hotel, košta ski pas i to negde sve iskošta oko 700-800 evra. Ovde u Pirotu svako dete može da nauči besplatno na skije, znači, čeka ga autobus ispred hale Kej svakog dana, vozi na planinarski dom ili dva autobusa, zavisi od koliko, tamo ih čekaju instruktori skijenja i oni će imati priliku potpuno da nauče da besplatno plivaju, skijaju ili i sve te naše programe. Koji su sportovi zastupljeni? Pa 54 programa su, znači od sportskih, ono što sada trenutno na Keta, najveće interesovanje je za plivanje i hvala Bogu, ova 10. jubilarna Božićna škola će biti istorijska po tome što nećemo više ići na Čajru u Niš. Pa znate da smo, i tada je bilo ogromno interesovanje za plivanje, po dva autobusa su išli. Ali je koštalo. Ali je koštalo. I sada, evo, prvi put istorijski, moram da kažem da je zatvoreni bazen promenio lice grada. I sada, najzad, će naša pirotska djeca neće ići više u Niš. I naša pirotska djeca će imati prilike da plivaju, da nauče da plivaju u svom zatvorenom bazenu. Ono što je interesantno za plivanje, za srednjoškolce smo... pošto su već to deca u pubertetu, malo zahtevnija, ubacili noćno kupanje. Znači, srednjoškolci svi će imati besplatno noćno kupanje od 8 uveče od 20 do 23 časa. Tako da će oni imati u noćnom terminu noćno kupanje, a od 9 sati ujutro do 2 popodne će imati fitness i teretanu, planinaranje, one programe koje su za njih interesanti. Sva osnovnoškolska deca imaju 54 programa. Ako neko ne voli klizanje, klizanje je potpuno besplatno, ovde će biti instruktori klizanja, moći će da izabere, naprimjer, školu glume koja je bila izuzetno masovno posećena, to radi pozorište, školu gitare, dom kulture, one školu strip, one nesportske programe, tako da će za svako dete, kažem, naći po nešto i da ono što mi pričamo da svoje slobodno vreme na najkvalitetniji način provede. Dobro, da malo kažemo ako reč o karateu. Pa u karateu je dobra situacija, urušena pripremama. Marko Rajković nije otišao jer je na skijanju, zbog obaveza na fakultetu. Imamo dva seniorska repetitivca. Uroš već, ovo su mu druge pripreme, bio u Kragujevcu 8 dana, pa je sada na Tari 10 dana. Ono što mi pričamo da pozitivni uzori, kako se stiže do sportskog rezultata, nama je taj pozitivni Uroš, baš što se tiče našeg kluba, Uroš Mijalković. 20 dana već na priprema, teško mu je, čuli smo se pre neki dan, izuzetno teške pripreme.
on se sprema za balkansko seniorsko prvenstvo, ali ono što je najbitnije je da je on ušao u seniorsku reprezentaciju Srbije, znači to je velika stvar, i dalje je vrlo mlad, perspektivan, puno trenira, vidjet ćemo, Savez ga je priložio za onu stipendiju međunarodnog razreda koja nije malo, na dve godine se daje, to je nezvanično još, ali kad bude to, mislim da će i to biti tako da ćemo pomoći njemu lično za sva ova takmičenja koje mi idemo. Da kažem da mi imamo otprilike 7-8 premijer liga koje finansira lično klub. To je Japan, Brazil, Nemačka, Švajcarska, znači sve te i nema takmičenja bez 1000 evra od avionskih karata, to su takmičenja od 5-6 dana. Tako da, kažem, na sreću imamo jednog vrhunskog sportistu, ali sve to košta. On ima opštinsku stipendiju, dobit će i državnu stipendiju, što je neka nagrada i za nas, da mi znamo da država poštuje, jer on je međunarodni razred, sportista međunarodnog razreda. I ono što je najbitnije, ono što ja pričam, da ne samo pored Uroša imamo tu vrhunske takmičare u streljaštvu i atletici, u pojedinosnim sportu imamo mlade, dobre košarkaše, Luka Vasić je tu, imamo odlične gimnastičare, da nekog sad ne zaboravim, ali mislim da ono što sam ja pričao pre 10 godina kad sam počeo Božića školu sportova, tada su neki sumnjali u to da ćemo, mi guramo jednu politiku koja će izbaciti jednog olimpijca, to je Tokio 2020. godine, mislim da već sada postoje 4-5 sportista koji će juriti olimpijske vize, a što je ono najbitnije da će oni raditi za pirotske klube. Tako da je to po meni od sportske strukture do tih vrhunskih rezultata kroz masovni sport, mislim da smo sve te tri celine pogodili, zato smo i prošle godine, preprošle godine držali ono predavanje na sajmu sporta kao najbolje opštine stručne organizacije sporta. I ja kažem, uz puno napora, puno objekata, mi nemamo radno vreme u sportu centru, verujte mi, kada je bila preko granična ranja sada, sve utakmice su na vikendom, znači i klizalište, i znači nama su udarni dani u stvari vikendom, ali evo na kraju sav taj rad mogu da kažem da se isplatio, evo čak i u toj prekograničnoj saradnji smo napravili jedan pomak veliki, bilo bi i sramota da posle dva projekta mi ne uradimo jedan kompletno sami projekat, navijamo, kažem, za sve projekte, najviše bi volili da prođe ta atletska staza i atletska borilišta, što su sva borilišta za atletiku, jer će time Pirot postati konkurentan grad za tu školsku olimpijadu, ali i za sve druge, za sva druga sportska takmičenja. Dakle, održiva je ona deviza ili slogan Pirot je grad sporta? Pa jeste, održiva je, i to sami Pirotčanci vide. Znači, kada sada počne Božićna škola sportova, ja mislim da ceo grad oseti tu energiju, svuda su deca sa rančevima, svuda su se razmilile i ne postoji po meni bolje i kvalitetnije slobodno vreme da upotrebe nego kroz Božićnu školu sportova.